Za potrebe jedne emisije Milica Pavlović ponela je ekstravagantnu odevnu kombinaciju koja je sve prisutne ostavila bez daha. Do kog nivoa provokacije je pevačica spremna da ide kada je styling u pitanju, saznaćete u narednim minutima. Ljubi me sad ne kusne za bole, ljubi me jedino moje, hajde, u oči me gledaj, laži i sve obećaj. U emisiji Grand Parada Milica Pavlović ponela je vrlo zanimljivu kreaciju koju je uz pomoć više ruku oblačila čak sat vremena u oči emisije. Desna je, dosta bole ove pertle recimo, ali nije mi stvarno ništa teško, volim ja izazove, ali sad sam ih obukla i više nikad. Sat vremena smo zapertlavali ove pantalone i svi su vrištali molim te na scenu, ja kažem molim vas, ja moram da se zapertlam. Od mlade pevačice navikli smo stalno na određenu dozu provokacije, ali pitali smo je da li za istu postoji granica. Ne sme da bude vulgarno. Znači, provokacija uvek može i prosto potrebna je u ovom poslu, ali mora da ima granicu, da to bude sa ukusom, sa merom, kao što i provociram u svojim spotovima. Volite, volite, žena zmija, volite. Iako je oko vrata ponela zmiju kao ogrlicu, Milica ističe da nema zmijske osobine, već isključivo lavovske, shodno njenom horoskopskom znaku. Ja imam lavovske, da, da. Kad se probudim sa onako čupava, kažem dobro jutro, lav Leo. Ove, temperamentna sam jako, prosto energiju imam, što se kaže, u izobilju. Mislim da imam dobro srce, onako tu sam za da kažem, svoje najbliže, a tu sam i za ove ostale uvek. Kad sam na sceni, volim da je to moja teritorija. Znači, sve četiri šape na pod i to je moje. Ostavi mi svoj trag na telu, ljubi, ljubi, nemoj da me žališ. Svega imam, samo ti mi pališ. Ako te ne voli, što ostav tobom venem, nek ti pa koža miriše na mene. Nakon što je izašao spot za pesmu Ljubi, ljubi, pojavio se i pevačicin scenski performans, te su se mnogi pitali da li je to pevačica prva koja je snimila dva drugačija spota za istu numeru. To je scenski performans koji je dosta kvalitetan, zato ga i mnogi karakterišu kao drugi spot. Ne, to je samo scenski nastup, kao što ste sve navikli od mene da je dobro. Pevačici nastup i odevna kombinacija tokom scenskog performansa mnogi je podsjetila na Beyoncé i spota za pesmu Crazy in Love. Zato što je skoro pa isti model haljine, druge su boje. To je ta Versace kolekcija te godine koja je izašla i koju je Beyoncé nosila u spotu, a bili smo inspirisani tom kolekcijom i onda mnogi povezuju sa tom haljinom Beyoncé, ali meni super, meni drago. Iako su mediji pisali da je na snimanju jedne emisije Tanja Savić ogovarala koleginice Jelenu Kostov, Sandru Afriku i Milicu Pavlović, pevačica ističe da je takvi natpisi ne zanimaju. Ne, nemojte mene. Ja dođem da se izigram, da otpevam, da se u jednu ruku i zahvalim publici koja me poštuje, zato se i pojavljujem, jel te, u emisijama. Nisam sigurno došla da propagiram sebe bez zanata. Da ja ne stignem da se okrenem, da vidim ko šta komentariše. Stvarno mene zanima. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Sa Milicom smo želeli da popričamo i o njenom emotivnom statusu, ali nismo sigurni da li je pevačica namerno promenila temu. Što smršao kamerman, sad gledam ovo. Smršao si, ali top izgleda što gledala sam se u trbušnjake kamermana. Pogubila sam se, ne mogu da razpravim. Pevačici će leto biti radno, jer kako sama ističe, potrebno je mnogo ulaganja u njen novi album koji bi svetlo dana trebalo da ugleda početkom jeseni.